Svetski dan knjige i autorskih prava koji je UNESCO ustanovio 1995. godine proslavlja se svakog 23. aprila na dan smrti Miguela de Cervantesa, pisca prvog modernog romana i na dan rođenja i smrti jednog od najvećih pisaca svih vremena, Williama Shakespearea. Obeležen je i u Pirotu, druženjem dece sa piscima. Ovo je ujedno bila prilika da se svi podsjetimo značaja knjige. Cilj biblioteke, naša misija jeste da promovišemo knjigu i čitanje na različite načine i da od najmlađih dana knjiga dođe do naših korisnika. I taj zadatak nemaju samo bibliotekari, već i prosvetni radnici, roditelji, odnosno čitavo naše društvo, jer verujemo koliko decu okrenemo knjigama da kasnije od njih mogu da nastanu i dobri ljudi. Danas obeležavamo Svetski dan knjige i autorskih prava. Ovaj gost biblioteke je pisac za decu i za odrasle, Vera Cvetanović. I ako posle ovog druženja bar jedno dete dođe u biblioteku ili kod kuće i zatraže knjigu, ja verujem da smo mi odradili jedan dobar posao. Vera Cvetanović do sada je izdala 26 knjiga. Piše sa pojedinačnim žarom i za decu i za odrasle, ali se bavi i uređivačkom i novinarskom delatnošću, recenzurom, lekturom i uređivanjem knjiga. Kad je knjiga u pitanju i ne treba ni povod, evo mi smo nekim povodom, mada su ljudi kroz vreme pronalazili svakakve povode da se dođe do knjige, pa i danas, kada je tehnika u pitanju, evo, možda moramo sada da se vraćamo tome, da tražimo nekakve dane i neke povode kada se knjige tiče, ali povoda ne treba, jer knjiga je čarobnica i carica i trebaju se stalno klanjati i čuvati je i negovati je i čitati je pre svega, čitanjem stvarati nove knjige, voleti tu reč koja i vaspitava i obrazuje i bodri i pravi čoveka na kraju krajeva u ovim vremenima kada su potpuno vrednosti posustale i pale. Mislim da stvarno knjiga treba da ima mnogo veću ulogu nego što je imala. Narodna biblioteka značajan deo svog rada posvećuje deci i dečijoj literaturi koju obnavlja. Tu su da podrže sve pisce koji stvaraju za decu, posebno stvaraoce iz naše kraja. Poslednji pisac za decu koji je u izdanju biblioteka objavio knjigu bio je Miloš Sokolović kao Elizabeta Georgijev. Trenutno još uvek nemamo ni jedan rukopis za ovu godinu. Najavljen je jedan rukopis za narednu godinu, Dobrile Nezić, to su bajke u stihu za decu, pa je to razmatramo da možda to bude objavljeno i verujem da je jedan od razloga što pisati za decu nije lako i zaista veliki i odgovoran posao i možda iz tog razloga se ne opredeljuju baš svi pisci da pišu za ovo najmlađu čitalačku publiku. Narodna biblioteka, uprkos svim obavezama koje joj predstoje preseljenjem u rekonstruisani prostor u Domu vojske, ne zapostavlja program rada vezan za organizovanje tradicionalnih manifestacija koje promovišu čitanje i knjigu. U toku su i posljednje pripreme za ovogodišnju čitalačku značku.